Petar ne zna čemu se radi. Ne. U susret letu Jaffa je izbacila 2 noviteta, odnosno imamo 2 krekera njihova već dobro poznata. U pitanju su tak krekeri, dakle ne tuk, nego tak. Tak je Jaffin, po 105 grama imaju oba. I Petre, šta imamo ispred nas? Imamo 2 ukusa, mediteranski su oba, tako je, ovaj ovdje je, tako je. Ukus paradajza i origana. I ukus pesto sosa. Pesto sosa, tako je. Tako da o paradajzu, origanu i pesto sosu nemamo šta da dužimo, svi znamo šta su. Sada imamo i krekere koji su sa ukusom navedenih paradajza i origana u kombinaciji, drugi pesto sos i inspirisani su letom i Mediteranom. Tako, ne piše negdje da je limited edition, tako da moguće će biti u redovnoj. Da će biti u redovnoj, ali u susret letu, kako je susret letu, leto već počelo i leto žeže, vidi se. Preko 40 stepenije. Tako da, kad mi snimamo, verovatno kad budemo objavljivali će biti neko ludilo, s obzirom da ludilo nema kraja, sudeći po vremenskoj prognozi. Tako da, da, ne dužimo dalje, idemo Petre, znači ja ću da otvorim jedan, ti drugi i to je to. Evo, kod mene je pesto, inače nešto, ja nisam ljubitelj generalno pesta. Petar je paradajz i origano, ali naravno probat ćemo oba. Znači, production date 12. jun 2024. Što znači, oni su to proizveli. Novo je novo, ja sam vidio reklami iz Kočeva njihova. Da, proizvedeno je očigledno ranije, ali treba... Ja sam sutradan našao, još uvijek ih nema u prodavnicama. Svim, ja sam 6 prodavnica obišao da bi našao, hvala Bogu. I to sam našao jedan, drugo i drugi. Ukus pesta, naravno, mislim, miris. Miris. Ja se patim da on mi ne bi sve izletalo. Evo ga, uspjeću nekako ovo. Ovaj ima i boju onako baš. Kako i treba da bude. Ja pesta mogu da jedem, nisam naš ljubitelj, ali ima ukus pesta. Mislim, logično čega će. Mislim da će mi se ovaj više svidjeti svakako. Ovo je neka proverena kombinacija. Paradajz i origano, to ne možeš promašiti. No, se sviđa, okej. Ne znam za tebe, ne znam za vas, ali ove krekere obožavam. Zastavno mi ogromno. Obožavam da jedem sa jogurtom. Nema neki specifičan miris. Ovo je jači, ali nema ukus kečapa, nego kuvanog paradajza. Paradajza, da. Zato što i origano koji tamo daje to. Što kaže Petar, da probam još jedan. Meni se više sviđa. Dobar je i ovaj, ali se više sviđa. Dakle, tak mediterani piše kreker sa kiselim testom. I kod jednog i kod drugog. Da, i mislim da je oven baked i to. Tako je, jeste oven baked. Znači, pečeno u rerni, nije u ulju potapano. I ostalo nam je još da kažemo svoje impresije izražene ocenom. Ja bi 4. 4, sasvim okej. 4 previše je bilo za 5. Da, nije neki wow proizvod, ali lepo je. Od nas 4.